Az utcai zenészek fesztiválján is jártunk, méghozzá a nagybecskerekiek koncertjén. Az MC duót két testvér alkotja, akik Németországból tértek vissza. A színpadon egy szintén nagybecskereki együttes kíséretében szoktak fellépni. A Gypsy Mafiát kizárólag a hazugságot nem tűrő hallgatóságnak ajánljuk. Gypsy Mafija je počela već 2006. Mislim, počela iz razloga samo što smo jednostavno htjeli da kažemo nešto u javnosti. Uglavnom su tekstovi, prva pesma bila angažovana što se tiče Roma, bila je priča o Romima, bio je jedan dan u životu Roma. Mislim, zato je počela hip, nikad nije bio cilj da mi budemo poznati, da ne znam, ja sviramo na velikim binama, jednostavno samo naša poruka, naši tekstovi, da čuju drugi ljudi, da znaju naše mišljenje, da cigani nisu tako kao što ljudi misle. U početku smo krenuli nas trojica, na par nastupa onako smo probali da ubacimo i scratch live da ide pored materi i tu je bila ekipa već koja se zajedno družimo već dugi niz godina, profesor doktor ima svoj studio, Place za probe gde većina zrenjinskih bendova ima probe i jednostavno su se sklopile kockice na njihovoj promociji albuma. Smo došli na ideju da je možda potreba da probamo i probali smo i to je onako ispalo odlično. Prvo je počelo sa ritam sekcijom, sa bubnjem i basom. Što je on rekao, mi smo svi prijatelji, družimo se, znamo se dugi niz godina. Ja sam prvo bio skeptičan, prema tome sam smatrao da gitara nema negde mesta tome, a vežbali su kod mene. I onda na nagovor bubnjara sam se prihvatio posla i krenuli smo onako bez nekih velikih očekivanja. Idemo pa kao jeli šta ispadne. I onda nastup, publika jednostavno ta bila koja je to podržala, prepoznala, nosila, davala nam volje i snage za dalje. Lagao bih kad bih rekao da je to širok krug ljudi. Jeste određen krug ljudi, međutim i kad smo imali prilike da sviramo pred malo širim auditorijumom, dosta je dobro bilo to prihvaćeno. Mi smo u početku godine izdali album koji se zove Ciganska posla, koji jednostavno priča o našem životu. Mislim da je, ne svaka, ali 90% tih pesama je istinita, je nešto smo mi doživjeli, videli, ništa smo gledali na TV-u ili ne znam nijašto, nego čisto nas doživljaju, tako da svi tekstovi utiču u našem životu, sve što mi govorimo je to što smo doživjeli, što i mislimo i u šta verujemo. Svi ljudi su isti, bez nacionalizma, Mrt fašizmu, to je to. Graça Blackwood Trip. Molim jedan koktel za pokoru.